Hvala vam. Dobar dan svima. Je li sve okej? Okay? Ima zvuk, sve. Dobro. Prihvatila sam savjet stručnog dela, ovog medicinskog dela kriznog štaba, dakle naših epidemiologa, infektologa, pulmologa, ostalih doktora i profesora koji nam nesebično pomažu u radu kriznog štaba, da uvedemo još restriktivnije mere, odnosno dodatne restriktivne mere kako bi zaustavili širenje koronavirusa. I vlada je danas upravo na održanoj sednici donela odluku da u ovom trenutku ograničimo rad svega, pre svega ugostiteljskih objekata, tu mislim na kafiće, restorane, klubove, ali i svega ostalog, prodavnica, tržnih centara, svega osim apoteka, dostava hrane, benzinskih pumpi za točenje goriva i naravno privrede koja radi treću smenu, koji mogu da nastave da rade. Dakle, ograničenje svega osim apoteka, dostava hrane, benzinskih pumpi za točenje goriva, nema dakle prodavnica u okviru benzinskih pumpi i privrede podrazumeva se i da njihovo radno vrijeme, dakle svih ostalih, ograničimo na od 21 čas uveče do 05 časova sljedećeg dana. Počet ćemo sa primjenom ovoga od utorka 17. novembra, jer želimo da damo jedan dan privredi svima koji su bilo kako pogođeni ovim merama da se prilagode i da se organizuju oko ovoga. Dakle, počet će primjena od utorka 17. novembra i trajaće 15 dana, to je tačno do 1. decembra, 15 dana do 1. decembra, kada će vlada odlučiti da li treba dodatno da se ili pooštravaju mere ili da se produžavaju mere. Ali ja se nadam svakako da neće biti potrebno. Sljedeća restriktivna mera koja nam ostaje na raspolaganju je zabrana kretanja, ali mi nismo za to. Zaista, ukoliko bude najneophodnije, mi ćemo ići sa tom merom, ali u ovom trenutku, iskreno vam kažem, čak ni ne razmišljamo o tome. Znamo da je to sljedeća mera, ali u ovom trenutku ja mislim da su sva predviđena da će ova mera koju smo danas usvojili, a počinje primjena od utorka, dati rezultate i da će brojevi početi da opadaju već do 1. decembra. Jutro smo također ministri Zlatibor Lončar, ministar zdravlja, Aleksandar Vulin, ministar unutrašnjih poslova i ja imali i sastanak sa predsjednikom Republike da zajedno porazgovaramo, procenimo situaciju u odnosu na broj zaraženih, u odnosu na procenat pozitivnih, u odnosu na testirane, stanje u bolnicama, pre svega u odnosu na slobodna mesta, sprovođenje trenutnih mera i gde se sprovodi, gde su potrebne dodatne kontrole, ali sam također posla sa predsjednikom i analizirala naše ekonomske rezultate i situaciju u privredi i kako dodatne mere mogu uticati na ekonomiju. Tako da smo, čini mi se, ponovo u potpunosti složni oko toga da idemo sada sa ovim korakom i da vidimo kakve će rezultate dati ova restrikcija. Kao što znate, i izuzetno mi je važno da to ponovim građanima Republike Srbije, sve vreme tokom borbe protiv koronavirusa, mi smo se trudili da nađemo najbolji mogući balans između zdravstvenih mera koje će zaštititi sve naše građane i naš zdravstveni sistem i naše radnike i naše privrede sa druge strane i ekonomije, što je svakako jednako bitno. Ako pogledate koliko smo mi ove godine morali da imamo vanrednih troškova za zdravstvo i za podršku zdravstvu i našim ljudima, vanrednih troškova za zaštitnu opremu,
za testove, za kiseonik, za lekove, za dodatne medicinske aparate, onda vam je jasno zašto samo sa nekom privredom koja živi u najvećoj mogućoj meri u ovim nenormalnim okolnostima, mi možemo da servisiramo sve te troškove i da obezbedimo da kada sve ovo prođe, a proći će kada bude bila vakcina, da se brzo vratimo tamo gde smo bili i da nastavimo naš dinamičan ekonomski rast. I meni se čini da smo bez ikakve sumnje u tome uspeli. I reću vam zašto, odnosno na čemu baziram ovo moje mišljenje. Pre svega, mi u ovom trenutku imamo jednu od najmanjih stopa smrtnosti u Evropi, ali i na svetu. I to zaista na najbolji mogući način pokazuje i znanje naših lekara i posvećenost, njihovu posvećenost i njih i medicinskih sestara, tehničara i nemedicinskog osoblja. I ja želim još jednom i danas da im se zahvalim na svemu ovome. Naša smrtnost u ovom trenutku je 1,3%. I mislim da je u regionu i svakako u Evropi ispod nas samo par zemalja. Svi ostali imaju smrtnost koja je veća od toga. I to pokazuje opet koliko smo zajedno svi dobro radili i koliko su mere bile pravovremene i sprovedene na najbolji mogući način. Takođe, mi još uvek imamo slobodnih kreveta u bolnicama, što nije slučaj sa brojnim zemljama Evropske unije. I to pokazuje koliko je ovaj talas koronavirusa ozbiljan i koliko je težak. Imate nekoliko zemalja koje više ne mogu da leče zaražene od koronavirusa u svojim zemljama, već moraju da ih šalju u neke druge zemlje da se leče tamo. Mi smo daleko, daleko od ovog scenarija. Ni u jednom trenutku nismo bili blizu i mislim da ni u jednom trenutku ni nećemo biti blizu ovoga. Imamo svega što nam je potrebno za lečenje ljudi više nego dovoljno. I zaštitne opreme za naše medicinske radnike, i lekova, i respiratora, i kiseonika, i testova da nastavimo ovako obimno testiranje kako imamo u Republici Srbije. U Srbiji danas dobijate rezultat testa u najkraćem mogućem roku. Ako se ne varam, to je u proseku sada 5 sati od kad se testirate da dobijete rezultat testa, najdalje 12 časova čekanja na rezultat testa. U mnogim drugim zemljama testovi se danas čekaju i više od 5 dana, s tim što postoje takođe brojne zemlje koje više nemaju ni kapacitet za obradu testova, već šalju i te testove u druge zemlje na obradu. Opet, to kod nas ne samo da nije slučaj, već imamo kapaciteta, pošto smo otvorili dodatne kapacitete, da testiramo još dodatno ljudi, a taj broj se svakim danom sve više povećava. Srbija je u ovom delu Evrope zemlja koja daleko najviše testira ljudi. To je na 100.000 stanovnika, mi testiramo 21.297 ljudi. Sledeća posle nas je Slovenija sa 20.704, pa onda ide Rumunija sa 18.591. I kad pogledate sa druge strane, da, ono što mi je isto jako važno da pomenem. I pored ovih zastrašujućih brojeva, zaista zastrašujućih brojeva, u odnosu na to kakva je situacija u regionu i kakva je situacija u Evropi, mi se i dalje nalazimo u toj zelenoj zoni, verovali ili ne, i sa ovakvim brojevima. Srbija danas ima 1110 registrovanih na 100.000 stanovnika. Od nas manje ima samo Albanija sa 921, ali sa druge strane
broj testiranih u Albaniji i Republici Srbiji ne može da se poredi. Na 100.000 stanovnika Albanija testira 5.054 osobe, a mi 21.297, tako da ja verujem da i to neki pokazatelj u stvari zašto oni imaju toliko malo pozitivnih na 100.000 stanovnika. Sledeća koja je lošija od nas, 1.287 zaraženih na 100.000 stanovnika je Bugarska, nakon toga ide Mađarska sa 1.365 i tako dalje, svi ostali, Crna Gora u ovom trenutku najlošiji rezultat sa 4.041 pozitivnim na 100.000 stanovnika. Dakle, mi smo i dalje i sa ovakvim brojevima u zelenom, među zemljama koje imaju najmanje zaraženih, a opet među zemljama koje najviše testiraju. Ali je, kako god bilo, u ovom trenutku pravi trenutak da uvedemo dodatne mere i da pokušamo da ostanemo na ovome. Dakle, mi smo već uspeli, ja pratim zajedno sa predsednikom, zaista iz dana u dan tu našu krivu, uspeli smo da je zaravnimo, ali moramo na tome da održimo još par dana da bi onda, nadamo se, počela da pada. To je intencija mera. Sa druge strane, ako pogledate, dakle, ovo je bilo s jedne strane šta smo radili zdravstveno. Sa druge strane, ako pogledate ekonomski, Srbija će ovu godinu završiti kao ekonomski najbolja zemlja sa najboljim ekonomskim rezultatima u čitavoj Evropi. I kada onda pogledate da smo među najboljima u zdravstvu i najbolju ekonomiji, ja mislim da onda to dovoljno govori o tome koliko smo naporno radili da izbalansiramo dobro mere i zaštitu zdravlja ljudi i zdravstvenog sistema sa zaštitom privrede i naše ekonomije. I mislim da mi svi treba da se ponosimo ovim. Mislim da je danas Srbija u svakom pogledu, u ovoj užasnoj situaciji za čitavu Evropu i za čitav svet, i zdravstveno i ekonomski, zemlja koja se najbolje bori. Ali hajde danas da idemo dalje i da vidimo da ovo što brže završimo, ovaj talas. Nakon toga mi otvaramo još dve nove COVID bolnice, ali moramo da pokušamo da uštedimo makar neko vreme, neku nedelju, da ponovo oporavimo naše zdravstvene radnike i da ih pripremimo za ono što će opet svakako doći dok ne dođe vakcine i dok ne budu spremne za sve stanovnike, građane Srbije, naravno, ali i svih ostalih zemalja na svetu. Pritom ću vam reći da postoje u ovom trenutku zemlje Evropske unije koje su zbog katastrofalne situacije naložile medicinskim radnicima, doktorima i medicinskim sestrama, da moraju da rade iako su COVID pozitivni. Toliko je katastrofalna situacija u nekim zemljama. Što ne govori o tome da smo mi mirni i da je ovde sve odlično, već da ove mere donosimo na vreme i da smo se trudili tokom čitave ove godine, od kad smo počeli borbu protiv koronavirusa, da kupimo svaki dan za našu privredu. I još jednom, velika zahvalnost i zdravstvu i privredi na njihovoj otpornosti i tome kako su se borili ove godine. Još dve stvari. Što se tiče škola, u ovom trenutku ja sam apsolutno za to da škole nastave da rade, da nema zatvaranja škola, da su deca najbezbednije u školama. Jutro sam gledala rezultate. Mi trenutno u osnovnim školama u čitavoj Republici Srbije, u osnovnim školama imamo 39 zaraženih učenika, odnosno 39 COVID pozitivnih učenika, od toga u Beogradu 20. U srednjim školama imamo 52 COVID pozitivna učenika, od toga 22 u Beogradu. Ja se nadam da vam je onda jasno koliko je situacija u školama stabilna i dobra i bezbedna, koliko su
i đaci i njihovi učitelji, nastavnici, profesori disciplinovani, koliko se poštuju mere, pritom imamo tim u Batutu koji se bavi samo isključivo ovim, tako da znamo kad god je jedan pojedinačan učenik pozitivan, u kom je odeljenju, u kojoj smeni, da možemo odmah da reagujemo. Tako da što se škola tiče, za sada škole nastavljaju normalno. Sve u svemu, apelujem još jednom na sve naše građane da zaista budu disciplinovani, da poštuju sve mere, da nose maske u zatvorenim prostorima i na otvorenim prostorima tamo gde je nemoguće držati distancu, kao što su, na primjer, autobuska stajališta, da probaju koliko god mogu da drže fizičku distancu, da budu bezbedni, da sačuvaju svoje zdravlje, zato što time ne čuvaju samo svoje zdravlje, već zdravlje čitave nacije i stabilnost našeg zdravstvenog sistema. Mi smo krenuli i u implementaciju izmena i dopuna zakona, dakle novog zakona o sprečavanju zaraze od zaštiti od zaraznih bolesti. I ja imam izveštaj ovde sa inspekcijskog nadzora od 13.11. Krenule su da se izriču i mandatne novčane kazne, tako da očekujemo i da to da rezultate. U ovom trenutku smatramo da je to dovoljno i pratit ćemo, naravno, kao što vidite, pratimo detaljno sve parametre, sve pokazatelje i ovde i u inostranstvu i regionu i Evropi, da bi znali u stvari šta možemo da predvidimo da će se dešavati. Hvala mnogo. Hvala, predsednice. Molim i ministra zdravlja, gospodina Zlatibora Lončara, da se obrati. Izvolite. Ja bih prvo želeo da iskoristim priliku da se neizmerno zahvalim svim medicinskim radnicima, lekarima, sestrama, tehničarima, nemedicinskim radnicima, servirkama, spremačima, čistačicama, vozačima koji učestvuju u ovome. Da im čestitam na rezultatu koji su postigli. Kao što ste čuli, zahvaljujući tim ljudima, mi danas nismo u situaciji da naši pacijenti moraju da idu u drugu državu na lečenje. Zahvaljujući tim ljudima, mi nismo u situaciji da moramo da donosimo neke uredbe i zakone da zdravstveni radnici moraju, ako su korona pozitivni, da rade i da leče ljude. To je njihov rezultat. I svaka im čast na tome. Ja sam siguran da će oni uspeti i u daljoj borbi. Imaće svu podršku kao što su imali do sada. Da neko ne pomisli da smo mi do ovih mera došli na prečac ili slično. Sve kapacitete u Beogradu raspoložive i koji su moguće smo pretvorili u COVID sistem. U Beogradu je najteža situacija. Otvorili smo sve kapacitete dodatne i u Srbiji. Ono što želim da vas obavestim, danas, u toku dana, celu banju Selters pretvaramo u COVID bolnicu. Od sutra ujutru celu banju Koviljača, Loznici, pretvaramo u COVID sistem. Zašto to radimo? Radimo iz jednostavnog razloga da omogućimo svakog pacijentu koji je korona pozitivan, zaslužuje bolničko lečenje, da bude pod nadzorom lekara, da bude na monitoringu i da ispratimo da prima terapiju. To retko koja zemlja može i retko koja zemlja je to uspela da postigne. A zato sada sve molim, pošto znaju šta su radili sve zdravstveni radnici, da se bar sada, ako nisu do sada, pridržavaju ovih mera. Jer to će pomoći tim zdravstvenim radnicima, a pomoći svim građanima Srbije, da zaustavimo širenje i da zaustavimo povećanje broja obolelih, jer ne postoje kapaciteti u svetu koji su neiscrpni i koje možete da koristite neograničeno. Razumite te medicinske radnike koje menjaju i bolnice, koje menjaju i domove zdravlja i koje menjaju i gradove i sredine. I odlaze da bi radili da bi pomogli.
a ovo neće se završiti ni u radnih 15-20 dana, potrajeće. A nama potrebno je ovih 15 dana da se pridržava mera, jer to je procena da ove mere što smo doneli, da je to bio najveći rizik. Te žurke, proslave, sve ono što se dešavalo u tim večernjim časovima. S tim mora da se prestane. U 9 sati moraju sve te stvari da se zatvore. Ne može da dođe. I ne samo to, nego svih mera mora da se pridržava i u toku dana. Jer sada ćemo imati dovoljne komunalne inspekcije i Ministarstvo unutrašnjih poslova koji će to moći da kontrolišu. Ne radi to niko zato što neko želi da se iživljava, ali ti bilo šta. Želimo samo da spasimo ljudske živote, zdravlje ljudi i da spasimo zdravstveni sistem. Da ga sačuvamo, jer će nam trebati on i u budućnosti i kad prođe ova korona. Morat ćemo brzo da ga vratimo u normalne tokove i da pomažemo svima kojima je to neophodno. Ja se nadam da građani Srbije razumeju i da će nam pomoći u ovome i da ćemo zajedno izaći kao pobednici. Još jednom zahvaljujem svima. Hvala i vama, ministra. Kolege, možemo početi sa pitanjima. S obzirom na to da ima više novinara, zamolit ću vas ako može da idemo sa po jednim pitanjem po redakciji. RTS, Ivana, izvolite. Dobar dan, Ivana Božović, Radio Televizija Srbije. Danas ste doneli nove mere, međutim, da li ste možda razmatrali u perspektivi, sada situacija u školama jeste stabilna, ali da li ste razmatrali možda da školski raspust počne ranije i da maske na otvorenim učeničkim zonama postanu obavezne? Hvala vam. Što se škola tiče, za sada se ništa ne menja. Dakle, zaista, ako postoji bezbedno mesto za decu, onda su to škole. Tako da u ovom trenutku, mi naravno, znate, mi zasedamo najmanje jednom nedeljno kao krizni štab. Ako ne zasedamo, svakako se čujemo i stalno smo u kontaktu i mailom imamo grupu kriznog štaba koji raspravlja različite stvari i zahteve od strane lokalnih samouprava, tako da uvek ostajemo otvoreni da razgovaramo o tim stvarima, ali u ovom trenutku se ništa ne menja i ovako kako je najbolje i očigledno daje rezultate i dobro funkcioniš. Drugo pitanje je... Maske na otvorenom. Pa znate kako, razmislit ćemo i o tome, ali opet ja zaista mnogo, mnogo, mnogo više verujem u svest pojedinaca nego u kaznenu politiku. Mi smo u ovom trenutku uveli kaznenu politiku kao mehanizam koji će nam opet pomoći malo, ali je izuzetno važno. Ovo nije borba koju mi možemo, to pričam već od marta, ovo nije borba koju mi možemo da dobijemo sami. Ovo je borba koju ili dobijamo svi mi zajedno, odnosno svaki pojedinac za svoju zemlju, za svoje društvo, ili je gubimo. Vi nemate ni dovoljno inspekcija. Nemate dovoljno inspekcija da obiđe ni sve kafiće, ni sve restorane, ni sve pešačke zone, ni sve tržne centre. Ali ne treba da se igramo mačke i miše. Ne treba mi da se jurimo ovde. Dakle, ja mislim da je više nego jasno zbog čega su ove mere. I da ljudi, i to sam govorila nekoliko puta, ponovit ću i sada, ako kažu, e dobro, ja se ne plašim, ja ne verujem u koronavirus, ne plašim se ni za sebe, ja sam mlada, zdrava, meni ništa neće biti, doći ćete u kontakt sa nekim koji ima neku hroničnu bolest, koji ima nešto više godina, koji je bilo kako u ugroženoj kategoriji, koga ćete nesvesno životno ćete ga ugroziti. Da ne pričamo o tome da ipak može da vam se desi, a to može ministar Lončar, bolje da vam kaže da ste ipak mlada, zdrava osoba i da imate upalu pluća i da morate nekom da zauzmete krevet. I vama će biti u redu. Ali vi zauzimate taj krevet nedelju dana, dve nedelje, tri nedelje ili duže. Dakle, ovo je zaista borba svakog pojedinca za čitavo naše društvo. I više bih volila da razgovaramo o tome nego o kaznenoj politici i obavezama. Ako vidite da negde ne možete da držite distancu, bez obzira da li je na otvorenom prostoru, stavite masku. To je jedino normalno i u ovom trenutku pristojno ponašanje. Hvala, izvolite dalje. Marko Subotić. Marko Subotić, Al Jazeera. Koliko sam shvatio, za 15 dana ćete da izvršite presek
kako su ove mere imale efekta i onda će se odlučivati da li će biti rigoroznije ili ne. Drugo pitanje, zašto se čeka od četvrtka na donošenje ove odluke kada je krizni štab zasedao tada? Koliko se vremena izgubilo na razmišljanje da li ove mere treba da se donesu ili ne? I zašto iste mere, na primjer, se donose za Beograd koji ima najveći broj zaraženih ili za neko tamo mesto koje uopšte nema zaraženih? Da li postoji mogućnost Srbija, kao što je u Italija, po zonama da se podeli? Hvala. I ovako, što se tiče ovog 15 dana, mi ćemo dalje pratiti situaciju. Ako vidimo da se situacija dalje pogoršava i da ove mere ne mogu da daju rezultate, ne daju rezultate, mada oni ne mogu odmah u sredu da daju rezultate, treba će neko vreme, mi smo svakako spremni da donosimo nove mere. Ja mislim, to je moje lično mišljenje, ali slušat ću kao što sam i do sada slušala stručne ljudi iz kriznog štaba, da neće biti potrebno u ovih 15 dana, pa ćemo onda vidjeti šta dalje da radimo. Ali ako se, ne znam kako, dramatično pogorša, svakako ću biti otvorena kao što sam i do sada bila za sve njihove predloge. I u četvrtak sam im rekla, čula sam vas, razumem, sve shvatam, dajte mi vremena da pogledam neke stvari. Ono što je opet bilo izuzetno, izuzetno važno, to je da mi kupimo, ali bukvalno svaki dan, koliko god možemo da idemo, da napravimo taj balans između privrede i restriktivnih mera, idemo. I to smo radili, osim u martu kada smo uveli policijski čas, zato što su svi tada mislili da je ovaj virus potpuno drugačiji, da ćemo makar do ovog vremena, do septembra ili oktobra, imati mirnu situaciju kad to smirimo, pa smo na to onda i išli. Osim tada, zaista smo se trudili u svakom trenutku da izbalansiramo ovo i kao što sam rekla, čini mi se bez ikakve sumnje da smo to uspeli. Da li smo izgubili neko vreme? Ja mislim da nismo izgubili ni jedan jedini dan. Mislim da je da nismo ovu meru doneli ni kasno, ni previše rano. Da je zaista pravovremena. Kao što vam kažem, Srbija i dalje u poređenju sa svim ostalim zemljama u zelenom. Mi smo mogli, najbezbednije je bilo da nismo ni ukidali policijski čas od marta, ali da li je to način da se živi? Da li je to uopšte moguće da se živi tako da privreda ne radi, pa odakle vam novac da kupite dnevno sve te testove? Samo da pričamo o testovima, ni o čemu drugom, ni o zaštitnoj opremi, ni o kiseoniku, ni o bocama, ni o lekovima koji su izuzetno skupi. Dakle, vi se trudite da na najodgovorniji mogući način balansirate ove stvari. Mogli smo u četvrtak, mogli smo i oni tamo ponedeljak. Ja mislim da je ovo najbolje vreme. Da nismo izgubili ni jedan jedini dan. I to mogu odgovorno da tvrdim. I takođe moram da kažem da lično ne mogu da verujem onim ljudima koji nas danas kritikuju zašto ne donosimo restriktivne mere, koji su bili prvi ti koji su zvali na proteste da bi se ukinule restriktivne mere, koji su rekli da korona ne postoji, koji su nam rekli da smo uvodili restriktivne mere da bi naseljavali migrante, da nema nikakve potrebe za zabranom kretanja ili bilo kakvim ograničavanjem. Ti ljudi imaju obraz da nama danas kažu da smo zakasnili sa restriktivnim merama. Meni je to neshvatljivo. Takva politička neodgovornost mi je neshvatljiva. Takav populizam. E, kada su restriktivne mere, mi čujemo da se ljudi bune, a ja prvi da kažem da treba da se ukinu restriktivne mere. E, ovi su pustili do 11 da sve radi, čujem da su ljudi zabrinuti, a ja prvi da kažem da treba dodatne restriktivne mere da se uvode. Takav populizam i takva politička neodgovornost je meni fascinantna. U ovakvom trenutku, u Srbiji, u regionu, u Evropi, u svetu, pa ti ljudi su zaista najbolje rekli sve o sebi. Tako da ja mislim da smo mi kao vlada pokazali da dobro balansiramo, da umemo da zaštitimo naš zdravstveni sistem i da ga opremimo i da im pomognemo koliko god možemo, ali opet bez ovakvih ljudi kao što mi imamo lekara, medicinskih sestara, tehničara, nemedicinskog osoblja. Ja sam zaista ponosna na to kako izgleda naš zdravstveni sistem, koliko su uporni, odvažni, hrabri, otporni. Hvala im mnogo, mi ćemo i dalje truditi se sve što možemo da im damo da zaštitimo njih, ali isto tako
Vi morate da imate neki priliv u budžet da bi imali novac za sve to. Ništa od ovoga nije jeftino. Ali ništa. Nijedan jedini dan u bolnici. Koliko košta? Koliko koštaju lekovi? Koliko koštaju boce, kiseonik? Nove boce smo morali da uzmemo zato što nemamo više toliko boce za toliko kiseonika. Dakle, svaki dan ove borbe ima ekstremne, dodatne, nepredviđene troškove za budžet Republike Srbije, dakle, za sve nas ovde, a vi taj novac od nekle morate da nađete. A taj novac dolazi od privrede. I vi te dve stvari morate da balansirate. Da ne pričamo onda o 2021. godini kada mi moramo brzo da se podignemo, brže nego bilo ko drugi, a za to ne možemo baš toliko da padnemo. I odlično je što mi ovu godinu i ekonomski dočekamo ovako, zato što će nam to dati mnogo bolje šanse za 2021. godinu. Tako da, ne, apsolutno mislim da je danas pravi dan, da kreće od utorka, da smo ponovo opet razmišljali kako da damo jedan dan ljudima da se pripreme i da postupamo najodgovornije moguće. Izvolite dalje. Mere po zonama, evo sad ću vam reći. To smo pokušali u julu i avgustu. Ja ću vam potpuno otvoreno reći, to je bila moja ideja, prilično glupa, zato što ja nisam tada razumela da vi u Srbiji kada zatvorite jedan grad, da svi ljudi odu u drugi grad. I da kad zatvorite restorane, kafići i klubove u jednom gradu, gde imate jako lošu situaciju, kao što je u to vreme recimo bio Kragujevac, da oni svi odu negde drugde, izvinite, ne Kragujevac, nego Kraljevo, da ljudi odu u neki drugi grad, u neko drugo mesto, u restorane, kafići, i da vi samo u stvari prouzrokujete to da se zaraza brže širi u nekom mestu koje je do tada bilo mirnije. Tako da, evo, ja sam to osetila sam na svojoj koži koliko je zamišljanje takvih mera i preslikavanje mera iz jedne zemlje u drugu bez obzira na čitav društveni kontekst te zemlje koliko je glupo i neproduktivno. I ne plašim se da to kažem i zaista, to je bila moja greška. Žana Bulajić, News Maksadrija. Pa evo, pitanje ili za vas ili za ministra Lončara. Možemo li otprilike da pričamo o tome koliko ima slobodnih kreveta, pošto smo protekle nedelje čuli da je Beograd prepun i sad čujemo da se otvaraju i te banje. Kakva je situacija u domovima za stare? Brojke su rasle isto prošle nedelje i sa korisnicima i sa zaposlenima. I samo za ministra, čini mi se, vi ste pomenuli da u Evropskoj uniji teraju lekare da rade iako su pozitivni. Koja je to zemlja, pošto nismo to do sada čuli, samo da nam pojasnite. Hvala. Hvala. Po svim informacijama koje ja imam, pošto sam ja to rekla, takva je situacija u Belgiji i dešava se u Holandiji takođe. Što, mislim, nije za nešto što mi treba da kažemo, evo, kakvi su one, a kakvi smo mi. Mislim, možete zamisliti koliko je teška ta situacija u Belgiji kada ljudi moraju svoje građane da šalju u Nemačku na lečenje. Koliko je to dodatan stres za te ljude. Dakle, užasna je situacija i ja im želim sve najbolje i svi zajedno smo nekako u ovome. Iskoristila sam to samo kao primer da pokažem da nije kod nas najstrašnije na svetu, ali ne smemo da dopustimo da se dodatno komplikuje situacija. Reći će ministar svakako bolje oko slobodnih kreveta, ali ja ću vam reći jednu takođe stvar koja mora da se istakne, za koju mislim da je izuzetno važna. Mi smo recimo ovaj put nismo ortopediju na Banjici nismo prebacivali u COVID sistem. To smo radili u martu i u julu. Sada nismo i ne želimo, zato što želimo da zaista te ogromne liste čekanja koji su svakim danom sve duže za neke intervencije koje su ljudima neophodne za neki normalan kvalitet života i funkcionisanje, ne želimo više da ih odlažemo. Tako da Banjica nastavlja da radi svoj posao kao ne COVID bolnica. Tako da mi u Banjicu uopšte u ovom trenutku nismo ni otvarali za COVID pacijente i nećemo. Zbog toga otvaramo neke druge kapacitete, ali opet i to dovoljno govori o tome da ove mere nikako nisu zakasnele, nego da smo mi gledali da zaista izvučemo
svaki dan i za našu privredu, za sve nas, a da negde kada već onako preti da postane drastično gore, da onda nešto malo pre toga uvedemo dodatne mere. Ali evo ministar oko ovih drugih stvari. Prvo da bi razumeli svi kako to izgleda jedan dan da nađete slobodno mesto za sve pacijente. Vi morate minimum dva puta dnevno da napravite vizite u bolnicama koje rade sa COVID pacijentima. Znači morate jednu vizitu ujutru, morate jednu vizitu uveče. Jutro smo pravili vizitu od arene, privremene bolnice u areni, Dragiša Mišović, Bežanijska kosa, Zemunska bolnica, KBC Zvezdara, pulmologija, medicina rada, to su sve bolnice gde leže pacijenti. I onda u svim tim bolnicama gledate kakav je plan otpusta, kakvi su rezultati pacijenata koji leže. I mi smo otprilike imali jutros između 20 i 30 pacijenata po bolnici koji su za otpust. I to su vam mesta za danas, ali nikad ne možete da se oslonite na samo ta mesta, uvijek morate da imate mesta u rezervi, posebno intenzivne nege, jer može da dođe do pogoršanja da bi oni mogli da budu zbrinuti. Iz tog razloga otvaramo danas kapacitet Selters bolnice. Kao primjer ću vam navesti samo da je reumatologija Kliničkog centra Srbije popunjena bukvalno za jedan dan. Nešto manje od 200 pacijenata. Da imate uvid kako to izgleda. I onda bi svi trebali znaju kako izgleda kad pretvorite reumatologiju koja se bavila jednom granom medicine koja nikakve dodirne tačke nema sa koronom i da sve te ljude koji rade tamo prebacite u taj sistem da rade. Isto važi i za banje, isto važi i za medicinu rada i za sve druge bolnice. Zaboravio sam ovde da kažem i za Pančevačku bolnicu. Znači, to je posao koji se na satnom nivou ažurira i daje se raspored slobodnih mesta za sve one pacijente koji dolaze. A da vam ne kažem da mnogi od pacijenata čekaju da dođe veče, da dođe noć, pa tek onda kad ne znaju šta će, tek tada se javljaju lekaru. Apelujem na sve. Lekari ne mogu da budu krivi zato što su gužve. Molimo za strpljenje. Lekari daju svoj maksimum. Apsolutno nećemo tolerisati nikakve nervoze, nikakvo dranje, vikanje, niti bilo šta na lekare, a kamoli nešto drugo. To su naši heroji koji ćemo sačuvati na sve načine. I ono što je najbitnije, da danas, vreme u kome se nalazimo, ako ne mogu primjeri ove koje je rekla predsjednica vlade i ono što vidite i što pričitate i što vidite slike, da ljudi umiru na hodnicima, da umiru ispred toaleta bolnica, da umiru ispred, ne mogu da dođu do bolnice. Ako to ne može da nas ujedini, da sada sve stavimo po strani i da bar u ovom momentu budemo jedinstveni, da se izborimo sa ovom koronom, onda ne znam šta još treba da se desi. Jer život će da ide dalje. Imaćemo vremena za sve rasprave i za šta god hoćete. Ali sada nije vreme za to, sada je vreme za apsolutno jedinstvo. I da jedni druge podržimo, da izađemo na kraj sa ovom koronom, da sačuvamo što više ljudi i da sačuvamo zdravstveni sistem. Ako možemo bar oko ovog pitanja da se ujedinimo, bilo bi odlično. I zamolio bi sve da se ne bavimo više nikakvim drugim stvarima, sem ovoga, ako imamo neke predloge i slične stvari, šta još možemo mi sami da uradimo, da sprečimo povećanje broja obolelih. To je suština svega. Hvala vam. Šta domovi za stare? Domovi za stare imamo par domova koje imaju oboleli, to je i dom za stare i na Bežanijskoj kosi i još par domova. Apsolutno
su svi koji su zaraženi koronavirusom pod medicinskim nadzorom, sve one koji zahtevaju bolničko lečenje, oni idu na bolničko lečenje, oni koji nemaju nikakve simptome, mi u okviru domova pravimo posebne delove gde dolaze medicinske ekipe i njih prate. Ja ću vam samo reći da smo mi morali deo bolnice Sveti Sava, koja nikad nije bila, morali da pretvorimo jedan deo, jedan sprat bolnice Sveti Sava u COVID sistem. Jer mi nismo mogli te ljude sa tom patologijom, sa inzultima mozga, da prebacujemo na drugo mesto, iako imaju koronu, jer ne bi mogli adekvatno da budu praćeni i da rađeni. Znači, došli smo i u tu situaciju. Mislim da to dovoljno govori o ozbiljnosti. Govori o ozbiljnosti da mi imamo i preko 800 zaraženih zdravstvenih radnika, preko njih 20 leži u bolnici. Znači, to su sve činjenice. Ponavljam, samo jedinstveni možemo da se izborimo sa ovim i da izađemo iz ovoga. Hvala, imamo još jedno pitanje, televizija N1, izvolite. Da, dobri dan, Vanja Đurić, N1, molila bih premijerku da odgovori. Čuli smo od medicinskog dela kriznog štaba prethodnih dana da su oni predlagali da radno vreme bude do 18 sati kada su u pitanju ugostitelji, to je doktor Kon izjavljivao. Zašto ste odlučili da to bude do 21, prosto kako se došlo do toga, dakle gde je interes da rade još ta 3 sata? I iznali ste ovaj podatak o stopi smrtnosti da je najmanja u Evropi i svetu. Sajt Worldometer kaže da smo 85. pozicija, što negde polovina liste. Hvala. Da, ovako, što se tiče toga gde je interes, pa ponovo, interes je u tome da pokušamo da makar malo olakšamo privredi, pre svega ugostiteljima, da mogu da restorani rade za večeru, ako to zatvorimo u 18 časova, ne mogu. A realno, restorani nam nisu baš ni nešto naročito rizična mesta, ali u jednom trenutku negde morate da podvučete crtu, tako da je to logika iza toga da nije 18 časova, nego 21 čas. Mislim da između 18 časova i 21 čas realno nema neke razlike, svakako to nisu čak ne vremena kada postoji to rizično ponašanje, ono od 21, 23, a da ne pričam posle 23, kada imate žurke koje mi moramo da jurimo, da zatvaramo, ili žurke po kućama, što će i danas biti problem, zato što to ne možete da ograničite ako nemate zabranu kretanja, ali opet mi se uzdamo u ozbiljnosti, disciplinu, empatiju naših ljudi, da takve stvari ne rade. Ali, dakle, to je onda kada je bilo najrizičnije ponašanje. Do 21 zaista nije i restorani nisu ti gde postoji problem, tako da je bolje da ostavite da ljudi rade do 21. Što se tiče stope smrtnosti, evo sad ću ja samo naći podatke. Pogledajte sajt, samo pogledajte po tom sajtu Worldometers koliko Srbija ima stanovnika. Tako da to je bio problem. Pozivam se na naše podatke od naših epidemiologa i infektologa. Pratim i taj sajt, ali opet na tom sajtu, kad pogledate taj sajt, Srbija ima 8,5 miliona stanovnika. Srbija 1,3%. To je 13,92 smrti na 100.000 stanovnika u proseku. Albanija recimo 2,3, Poljska 1,4, Bugarska 2,2, Portugal 1,6, Slovenija 1,4, Rumunija 2,5, Holandija 1,9, Bosna i Hercegovina 2,6, Češka 1,3, Švedska 3,5, Crna Gora 1,4, Severna Makedonija 2,8, Francuska 2,2, Italija 4,0, Velika Britanija 3,9, Španija 2,8, Belgija 2,7, eto ako nije dovoljno, čini mi se da bi trebali i vi, kao i svi mi, da se ponosite rezultatima, to su pre svega rezultati naših zdravstvenih radnika. Hvala. Hvala predsednici vlade, hvala i ministru zdravlja, hvala i vama poštovane kolege, ovim je današnja konferencija za medije završena.